I ćao svi ljudi, s vami Mr. PUBG, vi gledajte još jednu epizodu PUBG-a. Naravno, ljudi, danas ćemo pokušati chicken na Sahoku, jer najbrži idu mečevi tu. Samo da se učite i krećemo. Ljudi, možda bude neka muzikica u pozadini, možda. Ne vode mi mnogo da sam, jer vode ništa ne koristi. Da, bukvalno. Sam ne vidim ništa. Ljudi, 17% mi telefon, znači moram da pazim. Jer ovaj punjak nije baš dobar i posle ovog videa idem da spavam jer 5 sati je, budem se u 10. Tamo sam vidio da se oprema i da će negdje doći oko, ne znam. Ljudi, vojtice za gijani, sad je to kompa. Janka. Ovo je dobro. Ko je aktivan? Nemam pojma nekog dala. Evo, je 3 lave hrane. Za 2 dana, no ja ću ću reći još 4 misli za 2 dana. Neeeem! Greška, ljudi. Greška. Sad ću izaći i idemo. Idemo na Sanhok, ljudi, da čikinemo. Ljudi, znači što mi se desilo malo pre? Igrao sam Vikendi. I bukvalno... Ne podignem jednog lika. I dođu mi i naši, moji teammate-i. Zaboravio sam ga podignem, jer sam bio, pucao sam se s ljudima i zaboravim da ga podignem. I naši teammate-i bace mi bombu i ubio mu, da. Idemo s ovo sa squad. Da, idemo u squad, squad, squad. Znači vidimo, ljudi, na middle listu. Pravim se idemo u grupu. I ako to, ako... To ako hoćete da dobijete, baš, baš... Ako hoćete vam pušati rankove, to ću raditi za solo, znači igraću samo na middle listu, samo na middle listu i sam hoku, jer se to brže najbrže završava u mečevi i da pobedim, da osvojim. Ali bukvalno da osvojim. To je bukvalno kad igrate s botovima, jer tu igrate s pravim ljudima, ali oni ne znaju da igraju, znači vi ste tu krađe za njih. I kupujem, nažalost, Battle Pass, zato što nemam para. A ne daje mi se baš koliko za Battle Pass, baš 100 evra da dam, ne, koliko više, ne mogu se setim. Ljudi, neće očitati, oće očitati, ali u gemu. What the fuck? Šta je bilo? Bug. Samo da čitamo, bug trebamo da čitati. Ide preko porazi resorta, ali ne znam gdje. Nisu pičku nisu. Ovdje će biti isto kuće, možda na ovaj. Ide malo pravno. Ovdje nam je tri bunkera, tako da. A kumno je bilo. Thank you.
Samo se pitu se zdravstva i požuri, požuri. Mi trebaš malo da zapita. Sad će, evo. Samo, evo. Nisam bio uzao armor, to mi je problem bio, oštetili smo brzo. Ako sam trebao da mi mislim da ima armor, ali samo sam trebao da ih stijem. Ljudi, e da, naš sam bizona ubio u prošloj rundi, nokao sam jedno, ubio sam jedno, to je bizona. E, neka, idemo na vikendu. Ne, mislim da je najbrži neki se na svijetu, tako da imamo svijetu. Ne, ali. Ne, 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 ne. Kako bi to chicken bio, ne, ne, ne. Kako bi to chicken bio, ne, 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 kažete mi. Ne, kažete mi. Ono će možda da laguje, ali ja bi imam. Ljudi, za chicken, sve za chicken. Imam inače. Tri. Snimam tri čikina. Znam se da će se vrši meč. To što pričam tiho, vidite koliko sam. Pola šest. Da. Znam alarm u 11. Ustajem. Onako malo. Šalim drugu poruku da idem kod njega. I to je to. Nadam se da ćemo streamati tamo. Vidimo se na streamu. E vidite opet taj bug. Neću oznam se rani. Ono da nije nešto. O, what the fuck? A da, ovo su sve moji brojevi. Da, jedan, dva, da, sve su moji. Even looking around. Neki svani nisu, a to su... Prst, nisam uzao prst, jedan kuću. Ubit će me lik, ali nema veze.
Wow, ja sam prošao koji stvar, nisam vidio što. Ovo je ga. Če? Idem drugi marmor, da ne napravim vešku kao malce. Pitanje gdje se zajavi. Da, mislim da meni nije slišao da su nekako da sam zajavio. Treba se mi raditi baš.
Vidiš game, ali igrao si pravilno. Čak sam bio, igrao jedan game kod Twittera bez igre. Ili on bio loš Twitter, ili je mene pokinjao, ili oba. To nije išao ovako i vidio me je, i... Samo, vidio sam ga, on je ovako išao sam. I nije mogao da me vidi. Prepustam da me, kako me vidi nogu, samo s desni ukrenuo se, bum, bum, puku me. Sa kalaš, sad sveće pa sam imao Hjame 3, bum, puku sa kalaš. Iš prve. E, tako, bukvalno puku. Samo sa kalaš odavde išao. Kako misliš, koliko pobedim ga ovaj nekako? Samo ti daj mi akciju, molim. Ne već kako se. Ono je samo zajedno dobro. Dođe neko predanje u Uskrs. Ali možda ima peti, šesti rankovi, ne znam. Ali ja sam znam da sam drugi. Uzao sam na moj. Da mi se dosti iće. Aha, pa da. Nekaj moči tudi življenja se. Prišče mi bi bodoče odrav, a to mi ne vem. Ах, как лакши висит колеса, как же. Ja kako sam katuo, sam se vidio lika i rekao, i sam se ovako vidio lika učao. Četiri puta skovo, sa dva puta, odakde,
ako beše sezonu završavao vodu negdje, ja sam pod kamenom tu, negdje tu. I će sto pucu nas je, ja sam se dva puta skupio od doma kao sto pucu. Stigao, a to je nisam da je ono kako se nekako. A ono je ono, ono je ono, ono je ono, ono je deči, znači ono kao gradi Dr. Get Rap, wow, pa kako je Dr. Dishis. Evo ga, motorče, motorče. Tražim lika, lik iza nas, odavde ovo je bio bot. Spadi, dobro, dobro, došlo, ovo da vam nekako, ova karija. A daj, brati, dođi mi na mišan bio. Sada ću joj da ukupio. What the fuck? Nije to taj.
ljudi. Ljudi, čiki, prvi čiki na kanalu. Više od mene. Da, imao je 11. Dobio sam je spus. Ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Hvala puno što ste gledali i doviđenja.